dobrodošli na moj kanal, danas sam tu sa novim videom i danas ocenjujemo, zapravo gledamo najbolje i najgore obučene poznate ličnosti na dodeli Grammy-a. Dobrodošli u jedan od prvih fashion videa u 2024. godini. Ja sam zapisala sve datume, svih zanimljivih događaja ove godine i želim da prođemo kroz sve, zato što sam shvatila su jako dobra inspiracija za neke možda događaje ovako, ako se šiju haljine ili tako nešto, i isto tako dobro mesto gde možemo vidjeti kako neke stvari koje možda deluju cool na ljudima koji stvarno tamo dolaze, koji su predobro, znači izgledaju, prezgodni su, prelepi su, ali prosto ipak to ne funkcioniše i ne može to da se iznese kada je neki događaj, kada je, jer baš je razlika kada je fotkanje i kada je događaj u pitanju, tako da ima baš nekih promašaja. Trudiću se da ne budem bezobrazna, mislim ja stvarno ništa loše ovim ljudima ne mislim, apsolutno je sve jedno da li je odjeća nekome lepa ili nije, ali je nekako zanimljivo da prođemo kroz te stvari. Jedna od najgore obučenih osoba, što je meni iskreno često, jeste Dua Lipa. Znam da neko voli, neko ne voli. Uglavnom, ovo što ona nosi, nosi Tiffany nakit, a ne znam koja haljina, ali u svakom slučaju meni je katastrofa. Deluje mi previše jeftino. Isto tako, taj nakit koji ko zna koliko košta uz ovu haljinu, sve je ukupno katastrofa. I uz kosu, znači, davat ćemo ocene. Meni je ovo iskreno najniže, glupo je reći nula, jer mislim izgleda ona ružno, ali da je za ovaj događaj s ovim rupama, svakako ne. Isto tako, ako se ne slažete ili slažete, slobodno podelite u komentarima, meni bude zanimljivo da čitam, jer neko shvati ove stvari previše lično, a stvarno na kraju dana to je samo neka haljina koja prosto ne izgleda kako treba. Jedna osoba koju su stavili da bude loše ocenjena, Fantasia Barrino Taylor, koja nosi ovu haljinu koja definitivno ja kada gledam sve je too much, znači meni su čak i jako zanimljive možda ovaj gornji deo i ove rukavice, ali generalno haljina donji deo mi je katastrofa. Ja sam inače gledala u jednom momentu takvu haljinu, taj tu deo donji tako da se širi, međutim nekako kako god da gledam nije mi neki wow kroački moment, mislim ne mora to ni da bude važno, ali ništa je nešto, njena figura nije došla do izražaja. Kosa mi je okej, ne znam što ovo nosi u ustima, možda tu neka fora, nešto zakačeno. Aha, kažu lip clip. Znači, zakači se za usno i visi, to mi je definitivno ne. Cijel taj trend mi je bez veze. E, osoba koju su mnogi isprozivali, dali su Miley Cyrus nula. Međutim, ja sam gledala njen nastup. Ja, znači, kogod je bio fan girl Hannah Montana, mora da voli Miley Cyrus. Ja sam bila jako razočarana, to je uništilo celo moje tinejdžersko doba, onog momenta kad se ona ošišila na skroz, ono kratko kad je izašao njen Wrecking Ball video, kad je ona postala neki, da kažemo, seks simbol, u momentu kad je ona malo pre toga bila moja tinejdž zvezda, cool devojka i tako to, ali mi se čini da imamo jedan veliki comeback, i jako sam sretna zbog toga, iako mi je drago što je tek sad, koliko sam razumela, osvojila prvu Grammy nagradu, i vidim da su svi isprozivali za ovaj njen izgled. Iskreno, da je neko drugi, ja bih verovatno rekla katastrofa. Meni se mnogo sviđa taj rock fazon, ta rock kosa i ono što je ona kasnije nosila, tako da iskreno ne mogu da kažem ništa loše. Ona je napravila tu kosu koja je sad ultra trendu, jer ok, to je taj rock fazon koji sam ja prvo povezala sa tim. Međutim, vidim da svi pišu da to ovaj TikTok mob wife ili ti u prevodu žena mafijaša, gangstera, Tony Soprana, od koga god želite, znači to je neka inspiracija. U svakom slučaju, meni se sviđa, mislim da je hrabro, ove cipele da li idu uz to, čak su mi okej. I iskreno, iznela ih je, joj ne znam, ja bi se ovo dalo možda 7, prosto za sve ukupno. Zatim imamo Kylie Minogue, Dolce & Gabbana, bez veze, mislim iskreno. Bez veze, iziću malo brže preko nekih ljudi zato što nije mi toliko zanimljivo, imamo svega, opet ništa. Tako da, što se meni tiče, ovo je možda neka četvorka. Sljedeću imamo Heidi Klum i mislim, ovo je zanimljivo, da se ne lažemo, zanimljivo je. Žena ima, samo da vidim koliko godina, mislim nije to toliko ni bitno, ali je ipak bitno zato što ima 50 godina, stvarno izgleda prelepo. Meni se sviđa kosa, meni se dopada taj old glamour stil, međutim, ono što ovdje kod nje ne mogu da vidim, koliko je, da li je ovo neki materijal, tako da ćemo sad to vidjeti. Da, ne sviđa mi se zato što je materijal i zato što se vidi štep sa strane, međutim, kada bi bilo golo telo, mislim da bi to izgledalo wow. Ja bih lično sklonila ove, znači zakružit ću vam crne pantlike koje idu, ne znam nikako da ih nazovem, zato što mislim da su baš nepotrebne.
Ona što se tiče ovako izgleda i svega, make-up, tačnije šminka, izgleda fenomenalno, kosa takođe, nakit, tako sveden i lep. I stvarno mi se to dopada. Tako da što se nje tiče, možda 8,5. Joj, uvijek pričam o tome, jako je važno njima, verovatno na ovim događajima, da se na neki način istaknu. Tako da i ovde imamo pokušaj toga, međutim, meni se ovo lično ne dopada. Ne znam ni da li preterano da dužim, ne znam da li treba da izgleda ovo seksi, da li treba da izgleda kao neka fora, ali mi je neuspešno, tako da iskreno 2. Imamo Taylor Swift i možemo reći da ovo čak može da bude jedna prelepa venčanica, nešto slično sam skoro probala, onako klasična, lepa, sviđa mi se što je uklopila crne rukavice i crne štikle. Ovaj choker mi je možda nepotreban, ali okej. Stvarno je taj old Hollywood fazon koji se meni dopada, sviđa mi se kako je to iznala i dopada mi se Taylor ovako. Stvarno, ovo mi je sjajno. Čak ćemo reći 10 od 10. Ne znam da li sam ja ikada nju dala pre 10, jer mi nekako uvek je to previše sigurno. Ili ako izađe iz tog sigurno, onda mi je bilo bez veze. Da su neki cvetići, leptirići i slično. Sad mi je stvarno baš kao prava zvezda, ono queen moment, tako da 10 od 10. Njen fazon kao i uvek. Meni će zauvek ova kosa biti enigma i katastrofa. Opet razumem lični pečat, ali ne znam kako ne pronađu, na primjer, posebno ona koja ima tako specifične pesme, specifičan stil, zašto ovakva kosa mora da bude pečat, zašto neko treba da se prepozna uopšte po kosi, u tom smislu, kao stvarno mi je nepotrebno. Mislim, ja razumem da ona svaki put kad se pojavi na nekom događaju, nakon toga ide 1000 besplatnih članaka u novinama koji vjerojatno ljudi raspredaju o tome zašto ovakva kosa, vjerojatno isto kao i ja, tako da to ide u prilog, vidim da nosi Chrome Hearts jaknu. Sve je to cool, da se šetite Parizom, Londonom, znači malo i Beogradom, nije ni važno. Ali samo nije prosto za ovaj događaj i meni je to bez veze. Imamo Olivia Rodrigo koja nosi vintage Versace. Jedina stvar koja se meni ovde ne dopada, ma moguće zato što je to ovo vintage. Ne sviđa mi se kada se vidi ovako postava ispod. Mislim da se razumemo. To su sve stvari koje se događaju. Ja imam tako neke moje haljene koje prosto vidi se ta postava. Ja mrzim to što se vidi. Iako je na foto, znači uvijek gledam i ako suslikam da se to na primjer ne vidi, ako je snimak da se ne vidi slično. Ali, jako je nezgodno kad se to nosi na ovako neki događaj, prosto najgore ćete ispasti na tim fotkama gde vas slikaju prosto fotografi koji ne znaju koji je vaš najbolji ugao, slika vas milion njih. Opet ima neku dozu glamour i to razumem, ali nisam sigurna da sam dobila taj kao wow efekt, tako da možda neka šestica. Što se tiče Billie Eilish, mislim, super, desetka što ona zadržava svoj stil, ali iskreno 3 za outfit koju je nosila na Grammy. Osim da sam previše gruba, ali da znate da ne mislim ništa ovo lično. I bukvalno ja znam koliko puta neke komentari su moj izgled, mislim, ja se uvijek na to nasmejem. Zato što, ja ne znam, u tom danu možda neko je od njih bilo loše, možda su se posveđali s dizajnerom pa nisu obukli šta su želi, znači ko zna šta. Uglavnom, komentarišemo taj neki stil, da li je bilo dobro tog dana i to je to, bukvalno. It's not a big deal, ali to moram svaki put reći, zato što neki ljudi ovo stvarno shvataju previše ozbiljno. Imamo jedan YSL outfit koji je meni ludil. Da li za Grammy? Nije mi za Oscare, a za Grammy iskreno možda i jeste, jer ja nekako vidim da su Oscari iznad, mada možda tu nema nikakve logike, ovde je muzika, ovde je film. Ali nekako mi se čini da na Grammyu generalno ljudi ne gledaju da li će pogrešiti, nego puštaju da to nešto iz njih izađe i da imamo tu neku kreativu. Opet kažem, nisam vidjela sve outfit, tako da ko zna, sigurno ima nekih predosadnih. Ali meni se sviđa kako ovo izgleda. Nekako opet mi ima dozu formalnog, gore je zatvoreno, vidi se ova tetovaža ovde. Dole vidim da su neke hula hopke koje malčice prekrivaju ove tetovaživa. Doduše kad se obučava zelena bunda, samo da vidim kako to izgleda. Drugačije mi je, ali svakako ne mogu da kažem da mi je desetka. Daleko mi je deset, ali možda 7,5, 8. 8 jer je zanimljivo. Sljedeći imamo Chanel look. Ja neka imena ne izgovaram, zato što iskreno ne znam koje je u pitanju i ne bih da lupim ime. Mislim da se izgovara Gracie Abrams, za nju i znam za ovu prethodnu drugu devojku, stvarno ko je Larry, maybe bože, možda, ne znam. Ali kod nje, i što se tiče Chanel looka, izgleda haljine. Uglavnom, kod njih ili je to onako baš klasično i lepo, ili je dosadno, u ovom smislu elegantno je. Elegantno je, imamo kombinaciju crne i plave, dole ove neke suknje,
ja nisam baš sigurna da se meni ovo dopada. Iako je sofisticirano, iako je skroz lep i nakit i kosa i sve, iskreno 7, zato što nije toliko zanimljivo. Imamo Tilu ili Tailu, ne znam kako se tačno izgovara. Iskreno, prvo kada sam ovo videla sam pomislila o ne, zato što stvarno ima svega previše. Da je makar donji deo urađen iz jednog dela, mislim da bi mnogo, mnogo bolje izgledalo. Vidi se da je ona, kako da kažem, fit. Mislim, zgodna je stvarno devojka. Lepa je šminka, samo taj moment mislim da haljina sama po sebi mi nije toliko wow, jer ima previše detalja, tako da neka bude... E, a zapravo vidim sad na snimku, mislim, jo, lepo to izgleda. Ajde, možda 7,5. Nezgodno li sam zaboravila sve prethodne ocene, ali šta da se radi. Imamo Lana Del Rey. Šta bi rekli ljudi za ovo? Iskreno, meni se sviđa. Meni je ona uvek tako neki tužan, ne mogu da kažem depresivan vibe, ali takav je fazon ona prosto izgradila. I ja sve pesme njene koje volim su tako... Pa prosto tužne, ne znam koju drugu reč bi mogla iskoristiti, tužne. Dopada mi se i mašta na glavi, i ova haljina, i rukavice, sve je crno, do duše kao da ide na sahranu, ali s druge strane, možda to je fora, možda je najavljivanje neke njene pesme, nekog novog albuma u tom fazonu. Tako da što se mene tiče, meni se ovo dopada, ide mi uz nju, tako da 9. Ja bože, sljedeće je Doja Cat, ako se tako izgovara kod nas, meni je ovo katastrofa. Ne znam mi što da kažem. Mislim da se razume... Ma nema prda... Juuu... Ovo je bukvalno, mislim, jedina osoba koju bih ja svesno dala nulu i katastrofu i meni se ovo uopšte ne dopada. Znači, ne čak ni... Nego ćemo reći ima previše tetovaž. To je imala i pre ovog događaja. I ove obrve je vratno i pre toga. I ovo na glavi i sve ukupno. Ma zapravo možda ne ima ove tetovaže, možda je ovo samo rađeno za ovaj događaj. Ne znam jer baš i nekako ne pratim. Druga stvar, deluje mi kao da je gola. Mislim, ne znam, prosto od nje bih mogla sve da očekujem, sa sve ovim noktima, ne znam, meni je ovo baš katastrofa, sa štiklama dole koje su mi užasne, samo sekund, dajem prostora da razumem, jer ja to uvijek ostavim kao, ok, hajde da razumem od čega je ona pošla, zašto je ovako izgleda, zašto su bradavice napolju, i iskreno, ovo mislim da je samo način da se privuče pažnja, da ljudi komentarišu, da onda njeni fanovi to brane i tako dalje, međutim meni je ovo stvarno nepristojno, mi je vulgarno i mislim da može 1000 puta bolje. E, imamo sljedeću devojku, Janelle Monae, recimo i vidim na snimku, recimo i kod nje imate, rekla sam recimo 100 puta, imate taj moment, vide se grudi, šminka joj je stvarno baš lepo izgleda, vide se grudi, znači vidi se silueta, ona lepo izgleda, imate tu dozu elegancije, opet ovo nije idealna haljina, meni se ne dopada ova linija po sredini. Jer sa tom linijom, to su mi kao i trenerke koji mi sa strane linije gubim taj moment elegancije konkretno ovdje. Ali mi svakako 100 puta bolje od onoga malo pre. Možda neka petica, ne znam. Sljedeća je Bailey, Kayle Bailey, nisam sigurna, koja nosi ovu haljinu sa šljokicama, koja je okej, ništa novo. Da li mi ide ova baš ogrlica ovako kroz sredinu, kroz grudi, nisam sigurna, zato što već imamo dovoljno šljokice svuda. Ja iskreno do sada uopšte nisam vidjela nijednu haljinu za koju bih vam rekla, e baš je super za 18. rođendan ili za svadbu ili za, ne znam, ja maturu ili nešto, zato što mi jedan do sad nije bilo nešto da kažemo wow, opet da nije, sve na izvolite. Onda imamo Ice Spice, inače ja ovu devojku sam samo jednom vidjela kod North, znači čerke od Kim, u videima i pojma nemam koja je, znam da su u Americi svi oduševljeni njom. Ovo je vjerovatno u njenom fazonu, tako da ćemo prosto reći ok. Nije nešto što bih ja birala, ali opet može mnogo bolje. 6, ok. Stvarno je slatka, 6. John Legend, sviđa mi se drugačije, sviđa mi se što nije ono dosadno, klasično, iskreno, nešto mi je on malo čudan, da li zbog ove brade, nešto se ne sam pripišem na ovakvu bradu, u svakom slučaju 10. Možemo odmah dalje. Chrissy Teigen, ono što sam vidjela da svi živi komentariš u novim događajima jeste da li poznate ličnosti tada nosi štikle koji su im dobar broj. Ja onda stvarno pomislim, ok, mislim već sad mi što komentarišemo tuđi izglede, ono, realno trošimo vrijeme, mislim meni je ovo zabavno, svakako volim da gledam to zbog mode, ali, evo, na primjer, ona je primjer, ok, sigurno nosi 1, 2, ne znam koliko broja, 2 broja možda veće štikle, vjerojatno zbog udubnosti ili nečega,
ali imate bukvalno forume gde ljudi, ili nebitno komentare, na primjer na, da li sam vidjela to Cosmopolitan ili Elle, nisam sigurna, gde komentarišu ko je kao uzeo najveći cipel odnosu na njegovu nogu. Tu sam random sad, znači, videla kod nje, pa zato i komentarišem. Haljina kao takva, ne mogu baš cijelu da vidim. Okej mi je, okej, izgleda možda, eto da kažem, šestica, nije mi ono toliko inspirativna sad, o njoj nešto predugo pričamo. E, vidim sad ponovo sliku od Taylor, ovako kada mi je sa prednje strane definitivno bih ja sklonila ovaj choker i stavila bih jednu ogrlicu gore, zato što mislim da je to sasvim dovoljno. Nema potrebe za milijun ovih ogrlica, ali sve ostalo je stvarno okej. E, imamo Sofiju Riči, koja je trudna, nešto sam vidjela na Instagramu i žao mi što je došla skroz u crnom. I ona i muž, zato što nekako baš bi bilo lepo da vidimo neki, da kažemo, trudnički fazon. Jo da, ja sam inače htjela da snimam, bože što je bilo sad u januaru, Emmy nagrade, ja mislim tako nešto. Uglavnom bila je jedna devojka u crvenu, moram da je ubacim, koja je nosila stvarno onako da kažem bravo. Mislim ne bravo u smislu wow i tako dalje, nego ta hrabrost da nosi sve to dok je trudna, dok ne znam, meni je prosto to wow, ovdje mi je žao što je ona skroz u crvenom iskreno. Jer kao dosadno mi je u smislu, nemam misle da ovdje šta da prokomentarišemo i on isto. Crna košelja, ne dopada mi se što je raskopčana, ove naočare su generalno njegov fazon, Sofija Riči, šminka, kosa, ono što smo generalno navikli od nje, tako da ništa novo, u tom smislu, ok, nema greške, 7,5. Summer Walker, nešto drugačije, nešto novo, htjela je da bude zapažena, tako da u tom smislu, možda nije bilo potrebno ovo na glavi, mada možda onda ne bi bio ceo fazon, ne znam, ajde neka bude neka sedmica. Lenny Kravitz, e pa, iskreno ja uvijek kažem bravo svim momcima koji dođu i pokušaju da urade nešto novo. Znači onda dole ima ove cipelice na štiklu, špic, što je cool. I opet sve ovo komentarišemo, znači shvatite koje događaju u pitanju, zato mi je cool. Naravno da mi ne bi bilo zanimljivo da ovo neko nosi lupom na sobstvenu svatbu ili tako nešto. Ali cool, izgleda ova jakna odsečena. Iskreno 9. E, imamo tatu Lionel Richie, tatu Sofije Richie i sviđa mi se. Iskreno, ovaj sako je nešto novije što sam vidjela. Sviđa mi se što ima nešto i ceo njihov fazon je meni iskreno 10. Vidim dole, naziram ove platforme, vjerovatno su ili Valentino ili Versace, ali u svakom slučaju elegantno, pristojno, lepo. Meni se ovo sviđa, tako da 10. Ellie Goulding, da. Samo bih šminku, nisam sigurna da ova plava senka možda ide na ovo, nisam sigurna ništa, mislim ovo je haljen iskreno da budem. Samo prosto ok, preskočit ću neke koji mi nisu toliko zanimljivi. Imamo Paris Hilton, jedino mi se ova torbica možda tu dosvetla, ali ne slaže mi se s ovom haljenom. Ovo je svakako u fazonu nje, znači ja nju kad god vidim, ja mislim ću joj ceo život se sećati. Juicy Couture, mislim da. Onih trenerki i koliko sam ja u tim momentima stvarno bila tim opterećena. Sjećam se prve godine kad sam išla u London i onda smo mi po onoj po Bond Streetu i koja je bila druga ulica po Oxford Street. Ne sam se gdje je bila radnja, tražili te trenerke sa tim šljokicama, znači koju imam i dan danas, mislim logično više ni ne nosim pošto je verovatno veličina XXXS, ali ja nju kad vidim ja se uvijek setim toga i uz nju mi uvijek idu ove šljokice. Da li je ova neka haljena wow? Ne. Torbica ne. Ko zna koliko ovo košta sa sve ovim satom, to je s narukvicom koja se toliko sija. Sviđa mi se što nosi French nokte, ali šta znam, u domenu nje je, tako da eto to kažem osmica. Ovo mi se ne dopada na crvenom tepihu, ova Gucci gore, jakna Gucci, kajiš, ove cipele, ništa ni sa čim, iskreno dvojka, ne dopada mi se. E, imamo Victoria Monet, ovu haljenu su svi živi isprozivali. Čudan je kroj. Naprimjer, da je ovaj deo koji je spušten dole, inače vidjela sam ovakve haljine, ima u piramidi da se kupe kod nas u 100 različitih boja. Ja sam čak tamo pronašla jednu plavu haljinu. Imam je u ormanu, nosila sam je na jednu svadbu prošle godine. Preprošle. I dobro je, nije isti ovakav kroj, ali u svakom slučaju mislim da ili treba da se skloni taj tu deo, ili treba da se podigne gore na struk da bi ona delovala uže. Dopada mi se ova ogrlica, pretpostavljam da je Bulgari. Sat isto u redu, nokti se slažu. Šta znam, meni ovo nije toliki promašaj. Samo mislim da je moglo mnogo bolje i da ovaj materijal nije baš toliko zahvalan. Međutim, na snimku ovom koji sam vidjela, deluje mi stvarno lepo.
I ne znam da uz nju mi ide, iako nemam pojma iskreno koje. Tako dalje neka bude neka osmica. 21 Savage, dopada mi se odelo, odmah vidite da je Valentino. Biće baš presmešno ako pogrešim, ali stvarno po ovim stats na malim vidim da Valentino i sa strane isto ima ovu liniju. Tako da, meni se ovo sviđa i bukvalno koliko su dovoljne sitnice kod muškaraca. Znači, crno odelo koje ima par nitni, kao mi ćemo reći bravo. Ali, mislim, to je stvarno realnost. Tako da sviđa mi se iskreno desetka. Imamo Williama, Will I Am, nemam pojma kako se tačno piše. Ko? Za nekog ko pretpostavljam da je rapper, ne znam samo što ima ova kaciga na glavi. Ali cool, drugačije. Mogao bi dole da je uzao neki skroz crni, isto može ovako fora, ali da su skroz crni ili da nije baš crno-belo, preveliki mi je kontrast. Ali okej, zanimljivo je, eto da kažem osmica. Ovo mi je baš bez veze. Ove tri devojke. Bez veze, dosadno, opet žao mi je da kažem bilo što loše, od druge strane ove pantalone stvarno mislim nikome ne stoje, što su tako kratke, beli, taj, ne znam, meni se ne dopada što materijal, znači imate materijal kragne, košulje, sakoa, ništa ni sa čim, ništa nije ista nijanse, nisam sad sigurna koja su im značenja ovog crvenog beđa i roze cvijeta, verovatno ima neko značenje, zato ajde, neću ništa ni da pričam, ali meni se lično ne dopada. Slatki su one, vidim sa snima kako se grle i to, ali možda neka četvorka. Wow, imamo Alessandro Ambrosio, koja izgleda kao da je upravo izašla iz vode. Bukvalno mi je Aquaman fazon. S druge strane, malo je i kao ona crna kesa za smeće što se tiče samog materijala kako se presijava, ali na njoj to deluje zanimljivo. Zato šta, kad je neko zgodan, i onda nosi nešto što je toliko, da kažemo, obično, to može zanimljiv materijal. Njena kosa ovako puštena, ovo stvarno izgleda dobro, mislim. Realno nije desetka. Možda neka 8,5. A ne znam što mislite, nije mi ni za jedan drugi događaj, vjerovatno niko drugi sam nje i Irine Šajk ili nekog tako da to nosi. Ali eto, što znam, nije loš. Missy Mazzoli, ne dopada mi se, možemo odmah dalje, ali realno ocena 2, niti ovi pramenovi, niti ova haljena, baš nekako bez veze stoji. Bunny XO, ovo mi je ne tip maturskih haljena za koje se vratno kajete posle 10 godina što ste ih nosili. Šalim na stranu, može ovo da izgleda lepo, ali sa ovom kosom, ne. I dole sa platformama, to je ono što se meni ne dopada kada prave postavu, a maneke stave makar da je iste dužine kao i ovo, zato što mi se dole vidimo ovu platformu koja služi da ona izgleda vizualno više, ali ne može da izgleda kad je već haljena sama kraća. Isto tako ova kosa mi se nikako ne dopada, tako da neka bude dvojka. Imamo ovaj oversized look koji je možda previše oversized. Neka to bude šestica. Zack Davis. Meni je užasno što je ovako ovo raskopčano, prosto mi se ne dopada, kapiram da je neka klasika i tako dalje, ali baš mi je nekako okej da ovako izgledate posebno 3 sata zabave, skroz vas razumijem, ali na samom početku na fotkanju stvarno ne. Senora May, Tyler Childers, ovo je mladoženja, ne šalim se, okej ovo izgleda, oj, ali ne dopada mi se, ja ne volim kad je šara, kad imate šaru na sakovu, na odelu i onda još šaru na kravati, ama nikako. Ova haljina, ja bih to nosila u onime rukavice koje su svetlo plave ili svetlo sive i ne, iskreno trojka, baš je previše i mislim da može mnogo veći potencijal i može mnogo lepše iskreno da izgleda. Sljedeći je Ed Sheeran, ja uglavnom tako izgovaram, neko znam da kaže Sheeran, ali nešto mi je to čudno. Uglavnom, iako je da kažem ovo neki, dobro, nije baš Texas fazom, sad kad sam zoomirala, lepo mi ovo izgleda. Kao drugačije, vjerovatno nije htio da bude previše elegantan, ne mogu da se setim njegovog izgleda na prethodnim ovim dodalama, zato što ja bukvalno svaku pregledam, ali iskreno kako prođe vreme, stvarno zaboravim, vidim da donji deo su baš kao pantalone, sviđa mi se. Izbor ovih patika, cipela, pre su patike, mi se ne dopada, mislim da je moglo najobičnije crno, samo da nema ove linije na sebi i da je tako, stvarno mi je bilo čak i desetka, ono 9,5. Prosto, na nekim ljudima neke stvari su samo 10 i to je tako, i kod njega je bilo 10 da nisu ove patike, tako da rećemo 9. Zatim imamo Kelly Clarkson koja nosi ovu belu haljinu i prvo sam pomislila kao ništa specijalno, šta znam, međutim onda mi je stvarno okej. Možda ova torbica ne bi bila
moj izbor, zato što mi je bez veze to gađanje boje i toga definitivno nešto drugačije. Ali neka sedmica, zato što je skroz elegantno i ne mogu da kažem da je sad neka greška. Međutim, moramo sad presek stanja, znači svega što ste vidjeli, sve zaboravite, da vidite sve outfite Miley Cyrus. Znači, ja mislim da ona ni sa jednim od ovih outfita nije pogrešila. Meni se najviše dopada ovaj brown outfit, iskreno ova haljina, zato što mi ode takav taj mob vibe fazon koji je gledao Griseldu sad skoro na Netflixu, znate na što mislim. Jako mi se dopada. Ta kosa na njoj, ne, baš mi je lepo. Zatim ovu čemu je nastupala, isto videla sam da se dobro nosi u tome, zgodna je. Što da ne, da ste mi pokazali ove slike i da ne znam koje, možda bih pomislila da su slike ono iz 90-ih, zato mi se i dopada. Ovo je jedino što je kombinezon, ne znam, ti kombinezoni uvek skrate osobu, ali možda sam previše subjektivna, ali mi se dopada. Čak mi se najmanje i sviđa onaj broj zlatni outfit koji sam na početku rekla da je okej. On mi je jedino bez veze. Evo sad kad uporedim da je došla realno u ovoj brown haljini ludilo 12 od 10. Tako da, taj jedino mi je možda bespotreban. Pored svih ovih, ali opet, znači, imati 4-5 outfita za ovakav događaj stvarno treba i vremena i svega. Zatim imamo Boostu, Boosta Rhymes. Uglavnom, htjela sam samo da kažem da mi se ovakav tip sakoa ne dopada. Da je možda nekoj drugoj boji bilo bi bolje, ali ne znam što mislimo o tome. To je što vi mislite zapravo o tome. Ok, nakit, sat, wow, sve stvarno super, ali nisam sigurna da dobijem taj efekat kao wow. Nicki Nicole i Peso Pluma. Opet ovdje imamo na ovom sakovu, na delu, imamo taj neki rad koji je ok, zanimljiv. Podsjećamo na Loewe, ne znam da li je njihovo, moguće da nije. Imamo ovu košulju ispod koju imate plave detalje koji su mi onako ok, razumijem da su oni to spojili sa njenom haljinom koja je sasvim ok. Bukvalno samo ništa specijalno, ispoštovali su lijepo, tako da, da kažemo sedmica. Imamo Lil Mosey koji nosi full Louis Vuitton. E, cool mi je ova kravata. Kravata mi je cool, jaknica i ne baš. Tako da neka bude šestica. Imamo jednu haljinu koju nosi Kristina Kirumbolo. Haljina mi je užasna. Iskreno užasna. Ta rupa na sredini. Ja, na primjer, sam probala razne takve suknje. Toga imaju Zare, znači... Inače, prosto ne mislim da izgleda lepo. Sa strane, kada neki prorez izgleda super, izgleda noga duže, sve to izgleda mnogo lepše. Međutim, ovdje i materijal, i haljina, stvarno i nelaska, mislim da može mnogo bolje, tako da neka bude trojka. Lika O, zelena ova haljina sa ovim lancem, joj kolike trepavici. To ovdje mi se načuna šminka ne dopada i kosa mi se ne dopada, baš mi je nekako previše. Izgleda je okej materijal jer nije makar toliko izgužvano, ali neka bude petica samo da to prođemo. Sad ću da nađem stvarno neki ljudi koje znamo. Ovo ne znam koja je, Aira Stara, ali moram da prokomentarišem ovaj outfit. Isto pretpostavljam da je htjela da bude zapažena i to. I vidim da je baš prelepo i prečisto lice. I šminka prelepo izgleda i sve. Samo mi ovo nije ništa tako specijalno. Nećemo nikad zapamtiti. Dok ona devojka druga, zaboravila sam ime, ali nikad neću zaboraviti haljinu koju ćete vidjeti ovdje, to će zauvijek biti wow. I nešto što se prosto pamti u svijetu mode. Tako da u tom smislu nekad stvarno je manje više. Tako da eto, ovo mi se prosto ne dopada. Zatim imamo dva outfita, Kendra G i Dara Treseder. U svakom slučaju nijedna od ove dve haljine, joj ne znam, ne laska im, nije mi to, nije mi to taj wow moment. Tako da, eto, spominje ih prosto da stoji tu, ali mi se ne dopada. Zatim imamo jednu devojku, jako mi se sviđa ovaj fazon, zato što je drugačije. Ne pratim njen rad inače, tako da ne znam da li je u njenom fazonu, ali sviđa mi se što je drugačije. Ova ogrlica mi je možda kao, mislim, too much, ali možda je vezano sad za neku njenu kulturu, istoriju, nisam sigurna, zato neću to da ulazim. Ali sviđa mi se fazon, doduše ne znam baš da bih nosila na kremi, ali ovo nešto što bih kao nosila ovako na neki događaj. Chris Olsen nosi ovu neku majicu, košulju na linije, podsjeća mi na onu haljinu što su svi raspredali, da li je zlatna ili je plava. Ok, ništa specijalno, idemo dalje, neka bude neka šestica. Bella Harris, ja sam već više prevazišla ove haljine sa rupom, dosadne su da dosadnije ne mogu biti. Opet ova haljina bi opet bila i dosadna da
nema te rupe, tako da ne znam što da kažem. Ove narukvice su mi okej fora, ali nisam sigurna. Ni za kosu, ni samo ništa specijalno, neka bude 5-6, eto. E, ono što sam shvatila je da mi se možda stvarno sviđa jeste što generalno poznati gledaju da ne nose neke brendirane torbe na tim crvenim tapisima, da ih makar sklone po strani. Ovdje imamo Hanatu Musavu koja nosi ovu Dior torbicu i sad stvarno kada vidim to sa sve ovom maramicom zelenom, to bih izbacila. A ovako outfit kao takav sviđa mi se, mislim lepo izgleda na njoj. Jako mnogo ima ljudi koji ja stvarno ne znam ko su, prosto zato što ne pratim, ima mnogo producenata, isto tako ima mnogo tih nekih repera. Premotaću malo ljudi što da se radi. Calvin Harris i Vic Hope. Njena haljina, okej, stvarno, okej, ništa specijalno. Njegovo odijelo, joj nekako presmešno mi je zato što ova košulja i odijelo ne znam koliko mi se gađa, pretpostavljam da je to neki stilista sklopio. Ne delo mi je ni on baš da mu previše udobno i da su ove pantalone baš kako treba, nego ga stiskaju do kore. Tako da stvarno, ajde, neću previše to komentarišem. Ne znam, neka bude šestica, ništa specijalno. Selena Hill nosi Bottega torbicu, to je onaj moment što sam rekla, nisam sigurna da li uopšte treba da se vide te torbice. Zapravo, koji uopšte nikad je rekao da ne treba? Ne znam. Meni je ovo ok, haljina kao haljina, ništa specijalno, meni zapravo ne sviđa torba. I generalno zlatno je, jako lepo stoje, ali mogla bi da izabere mnogo, mnogo lepšu haljinu. Tako da nekako da neka šestica, iskreno desetke dajem sandala, samo onome ko me je zaista ono baš oduševio da smo vidjeli nešto baš specijalno. Sad ćemo malo isto premotati jer stvarno ima raznih, ja ću vam baciti čisto da se vrti da vidite šta gledam i ja. Ovo mi se ne dopada zato što je ovo džemper haljina koja mi apsolutno nije za ovaj događaj. Sigurno udobno, opet ne znam koja devojka, možda neko ko je, kako da vam kažem, ne sada muzička zvezda, nego možda tekstopisac ili nešto, da ne lupam. Čekajte da vidimo koja je zapravo, ja pričam gluposti. Izgleda da je ona glumica. Aha, ćerka Yolande Adams. Glumica, model, songwriter. Okej, iskreno, samo ništa specijalno. Ali pretpostavljam da kada odraste će se oblačiti prosto u skladu sa događajem, da stvarno bude wow, ovako se vjerojatno sam obukla čisto eto da dođe. Opet možda i stvarno pričam gluposti i ne znam, ali ne dopada mi se to za ovaj crveni tepih. Jani Kneset Segui, na primjer. Meni se kod muškaraca ne dopada ovaj V izrez ovako, ne sviđa mi se. Neću ocenjivati, ali ne dopada mi se. Bože, koliko ljudi, ja ne znam. E, imamo Take It. Ovo djelo sam već vidjela 100 puta. Samo iz tog razloga nisam sigurna koliko je pametno tek tako ući u neku, da kažemo, radnju. Recimo Louis Vuitton. I kupiti odijelo i doći u tome, ali opet moguće da je to ova kolekcija, nego sam im bijela to na Fashion Weeku prošle godine. Pa mi se zato i čini taj Minecraft moment. Mada zapravo, okej. I stvarno ima nekih outfita, recimo ovi koji, šta znam, Bonnie McKee. Joj, ne znam, mene ovo podsjeća malo na Cher, ne znam da li mi se to čini. Doduše ova crvena haljina, čak mi je okej. Malo nešto zanimljivo, jer sve što sam vidjela nekako trudi da se istakneš, ovo sljedeće mi katastrofa, zato što mi se ne dopada nikako ova Balenciaga torbica, na kojoj pritom sve sa šljokicama piše Balenciaga, razumijem da je deo outfita, ali mi je ne nikako. Pedro Capo, e ovdje imamo izraz, ali se opet kao vidite to važe, pa mi je malo drugačiji vibe, možda mi je malo bolje nego ono što smo vidjeli. I ovo mi nije loše za muško, J. Brown. Malo mi ima previše detalja, previše ovih dugmića i svega toga, ali opet mi je cool. E, ova devojka mi je zanimljiva, Charlotte Lawrence. Samo da ja malo zoomiram da vidim kako to izgleda. A ne, ostaće samo na tome zanimljivo. I dalje mi je najgore ono što smo vidjeli na samom početku. A tu su mi favorit Heidi Klum, Miley Cyrus. I sad je to to, stvarno nisam vidjela nešto da padam u nesu. Sviđa mi se što su drugačiji. Evo ova trojica, to je trojica njih dvojica i dete. Znači, stvarno jako cool. Iskreno. Vidim da su malo izmenjali ko šta nosi jedan donji deo, jedan gornji. A sviđa mi se ovaj fazon, stvarno je to, da kažem, njihovo. Nije možda crveni tepih, ali stvarno je okej. Ovo mi se ne dopada, imamo ovaj Louis Vuitton šal, mislim da je nepotreban. Mislim da čim ste pozvani tamo svi znaju da imate i novca, potencijalno stila i da ovo prosto je baš, baš, baš nepotrebno. Imamo Yolandu Adams, to je majka one devojke što sam prikazivala. Nisam ih ja uopšte povezala. Onako. Što više gledam fotke, to sam sigurna da nismo nikoga, nekog stvarno wow
toliko preskočili. Ima stvarno nekih, kako da kažem, outfita koji su onako hrabro je to izneti, ali da li mi to na kraju izgleda nešto wow, iskreno i ne. Ubacit ću sve vreme da idu tu slike, tačnije fotografije kako biste to videli. Imamo recimo ovo odelo koje je meni lično previše. Sjećam se da sam ja imala jednu sličnu jaknu koja je taj fazon kao sečeni različiti materijali. Sa sve ovom roze rolkom, mada ne znam ni šta bi ovo ispod ovoga mogli da obučite, to izgleda cool. Zatim ovo odelo koje je prešareno sa patikama. Prosto nekako ne. Ima ovde sad cijela Cyrus, od Miley Cyrus familija. Uglavnom, meni se sviđa. Iako je sve onako da kažem basic, sviđa mi se kako to izgleda. Jedna roze haljena, dugo ih nije bilo. Nije loše, samo ovaj izraz, mislim da je mogao malčice bolje da se uhvati. Uncle Jumbo ima... Ne znam od kog je ovo materijala, ne mogu lepo da vidim da li je kao materijal nekih pantalona, da li je nešto, ne znam. Delovalo bi mi cool kada bi ga uslikali ono na Venice Beachu ili u Njujorku na nekoj ulici kako se šije to, me stvarno fora je. Ovde šta znam, posebno su im tigrastim Converse, ali kapiram, razumim da je njegov verovatno fazon. Joj ne znam, ja kada ih vidim oni su meni slatki, ali ovo nema veze s vezom. Znači ove pantalone njegove koje su prekratke, dole se nešto šire, nikako mu ovo ne stoji, na njoj isto izgleda kao nekako mala sirena, kao oni deči, bože, beauty pageants, ne znam ni da li to ikad bilo kod nas, ali ono kada se devojčica oblači tako haljine, dotakmiči i dobijaju ocene, nikako mi se ne dopada, ali mi oni delali kao da su zadovoljni sa tim što su obukli, tako da nećemo ih ocenjivati. Ovo mi se dopada, sviđa mi se ovaj gornji deo zato što je stvarno zanimljiv. Ne znam koji je brand ili modna kuća u pitanju. Delo mi je zanimljivo kao je ova košulja koja ima nitne, pa makar nešto, eto, vidimo da je zanimljivo. Wow, imamo Alex Earl! Ja nju baš, ono, gotivim nju na TikToku, to je jedina osoba kod koje kao kucam username i ulazim na njen profil i volim da je pratim. Kod nje mi se sviđa što je izabrala klasiku. Realno mogla je da uradi nešto mnogo više, da se vidi, da... Dobro, ne znam se ni što ona baš tačno išla na Grammy nagradi. Bože, gledala sam video kada se oblači, to meni se mnogo svidjelo kako je dodala kosu, kako je šminka izgleda prelepo, čisto, uredno, nema previše nakita. Za nekoga koja je realno postala TikTok zvezda, devojka koja je završila tek fakultet, jako mi se lepo obukla, iako je realno ova crna haljina obična, ali verovatno su svi dočekaju da tako neko pogreši. Samim tim pretpostavljam da su je i savjetovali da se ne eksperimentiše nešto preterano. I za kraj imamo Dawn Richards sa ovom crvenom haljinom koja je stvarno nešto drugačije, koja je stvarno za ovako neki događaj, tako da što se mene tiče, bravo i drago mi je što i dalje neko eksperimentiše sa tim tako nekim stvarima, jer ovdje stvarno možete da se nosi ta couture odjeća koja nije ready to wear koju možete kupiti u radnji, već da je nešto drugačije, da je zanimljivo, a opet ima i ovako nekih stvari koje su mi jako. Tako da, to je bilo to, pišite mi koji je vama bio najbolji, koji je najgori izgled haljina, kako god. I hvala vam što ste gledali video i družimo se ponovo sa ovakvim videom čim bude neki novi događaj. Ćao, ljudi!